Катер! Катер!
مرة عمال سفرات هيجي يوش Dobro. Kad stanem, mislim da mi se žuljevi aktiviraju, dok hodam ne toliko. Ćemo li ovako udaj iz ovoga? Ajde, nađi put, ajde, kuda ti je lakše. Pa udaj mi djelove da je onako. Dobro da si lepo na stijeni, brate. Znači, najljepše. Slikaš me kako virim u ovim stijenama. Ovdje je bilo dobro da je, udati je, ja mislim, najbolje da pođeš. Misliš? A? Meni nešto uz ovaj kamen ođe bi baš lako. Evo piramida, tačno na nju. Marija pravila piramide ceo put. Stvarno? Pa da. Svaka je čast. Vidite ovo, ovo su one kao na... Može ovako. Hajde. Ovako jedno. Napravi. Bravo, čitali smo na opis prezor. Ima li ideja
sklizuje? Zato ih piramide tamo. Dođi ovo da vidiš ovo. Vidi je. Stvarno moćno izgleda. Da, da, i na travu tamo. A? Da, da. Na onu travu, da. Ništa, ništa. Mušter. Daj, prošli.
Evo ga stogut. Ko evo? Stogut. Šokantno. Rapid, prophetic.